Nama je osobita čast i zadovoljstvo što smo mogli danas da dočekamo našeg predsednika, da vidi naše proizvodne pogone. U ime 1760 radnika želimo mu dobrodošlicu i u odsustvu našeg generalnog direktora koji je službeno odsutan na putu u Poljskoj. Naši proizvodni kapaciteti su ogromni, što ste mogli da vidite. Imamo izvesnih problema, krenuli smo da radimo i imamo kontinuitet u proizvodnji od 1.11. od kako je ovo rukovodstvo na čelu firme. Mi smo ostvarili proizvodnju skoro na celokupnom godišnjem nivou, tako da naša intencija za dalji rad je povećanje plate, odnosno zarade radnicima, povećanje kapaciteta proizvodnje i ulaganja u modernizaciji proizvodnje, odnosno tehnologije i opreme. Naši kapaciteti na godišnjem nivou u delu proizvodnje, u stvari, htela sam prvo da kažem to, mi smo zaokružen tehnološki proces u tekstilnoj industriji, jedinstveni smo. Ja sam pažljivo slušao, hvala vam što ste i građane Srbije obavestili, a i Vranjske opštine kako izgleda situacija u Jumku, jednom od giganata tekstilne industrije u prošlosti, a sada jednoj kompaniji koja se suočava sa ozbiljnim teškoćama, ali i prima pomoć države i siguran sam da će i nastaviti da prima pomoć države uz obećanje menadžmenta, odnosno rukovodilaca Jumka, da će negde od nove godine biti u stanju da samostalno upravljaju ovim sistemom. Jer subvencionisanje može da bude i razumno i opravdano ukoliko obezbeđuje perspektivu. Ukoliko je to nikad prekinuta priča, onda je ono nemoguće jer moramo uvijek da izvajemo pare od nekih drugih ljudi koji imaju svoje radna mesta. I nemoguće je da sad neko radi da neko drugi ne bi, da bi neko drugi primao neku vrstu socijalne pomoći, a ne zarađivao u suštini svoju platu. Ja sam ovde u tom smislu imao priliku da razgovaram s radnicima i bilo je i teških i ozbiljnih reči, jer ljudi su nezadovoljni jer godinama nisu primali bilo kakav prihod i želim da odam priznanje sadašnjem rukovodstvu koje je nekoliko meseci tek na vlastitim pozicijama, jer su pokrenuti procesi, jer je obezbeđeno kako takvo primanje i zato što postoji nekakav plan i perspektiva. Bez plana koji sadrži u sebi perspektivu, nije moguće ni vidjeti budućnost ovakvih preduzeća kao što je Jumko. 2670 radnika. Odnosno, 1760 radnika. Sada. Sa mogućnošću da idete na skoro 2000 radnika. Na 2000 pa i više. Radnih mesta. Svedoči o ogromnom tekstilnom kapacitetu. I nema nikakve dileme da ćemo mi i u državi imati potrebe za jednim delom ovog programa. Malo pre ste imali mogućnosti eventualno i sada da vidite nešto od tih gotovih proizvoda. S druge strane, Jumko je zbilja jedan izuzetan sistem, zato što je zatvoren, zato što ovdje imamo sve segmente proizvodnje u tekstilnoj industriji. Ima perspektivu, nema nikakve dileme, ali se borimo sa veoma teškom konkurencijom i konkurencijom koja radi žestoko i radi tako što snižava cenu svojih proizvoda. I to i radnici i rukovodstvo treba da imaju na umu. Niko neće moći zbog na lepe oči da prodaje proizvode, već samo tako što se izborite cenom i kvalitetom, a verujem da to možete da uradite. Ja primećujem želju kod radnika da dobiju radno mesto, da ga sačuvaju, da obezbede svoju poslovnu egzistenciju u porodicama i primećujem jednu čvrstu odlučnost rukovodstva kompanije Jumko da obezbedi perspektivu svim ovim ljudima. I ostalom, rukovodstvo ove kompanije, to su ljudi koji su potekli iz Jumka. Vi radite ovde 30 godina. 30 godina. I ja verujem da u toj činjenici leži i budućnost ove kompanije. I tu sam da vidim šta je problem. Malo pre sam bio u trgovištu, također da vidim šta je problem. Danas sam posvetio svoje radno vreme problemima. Ne takozvanim uspešnim kolektivima, za koje ne postoji nikakav izazov i nikakvo iskušenje. Tako da, mislim da korak po korak možemo ovo da rešimo, ovaj problem u Jumku.